Dobrodošli na kanal Fighter. Zbog velikog interesovanja i velike gledanosti serijala Vojvođanska mafija. Ispunjavamo želju i nastavljamo tu priču. Ponovo smo u domu Mihajla Ulemeka u Staroj Pazovi. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Dobro mi došli. Koji je to nivo? Jel tu je i republički nivo ili ko je taj? Vidi. Sve ovo što, ceo kriminal koji se dešava u državi Srbiji je na republičkom nivou. Nema ništa na republičkom nivou. Možemo da kažemo da on nije na saveznom, ali na republičkom. Jer vidite da vam kažem, svaki su oni imali svoj neki, kako god sad ovi pucaju po Beogradu, po Pančevu, po Bogu Ocu, otimaju svoje resore da prodaju drogu. Tako i ovi kažu, je vidi, do Dunav je podeljen, dotle drže ovi, ovdje drže ovi. Ja znam neku njihovu priču, jer ja sam po kafanama non stop, ja znam neku njihovu priču, neki prdiša iz Belegiša. On je onako jedna dilarija koji dobar dečko, vredan i šta ti ja znam, ali ni malo nedokucan. Tu je nešto s njima se zamerio i oni su onda se njemu rekli, alo, pređeš od Krčedina dalje ovamo prema Belegišana, oženje iz Krčedina, jebat ćemo ti majku. Tako da je Prdiša držao taj kraj kod Krčedina, a Džokej, imam podatke da je Džokej išao čak na granicu gore kod mađarsku granicu tamo prema Hrvatskoj gore i Mađarskoj, kako se taj zove deo, Bogojevo i šta ja znam. Oni su već tamo ugovarali naftu i to. To zna cijela Pazova, to zna cijela policija i Mitrovačka. Pa njega je čuvala pazovačka policija. Stoji policajac na putu Belegiš-Banovci i javlja. U to vreme načelnik SUP-a je bio neki pištoljs koje zvali Knežević. To je isto jedno zlo čoveka, jedno džukela pokvarena. Njega sam video 10 puta sa Džokejom. Alo, šta ćeš ti, načelniče SUP-a, sa Džokejom u kafani? Kad znaš da je Džokej lopov, da je Džokej bio u zatvoru za obijanje vikendica, da je bio u zatvoru za skidanje nafte, da su mu našli zakopan onaj cisternu i šta ti ja znam. Znači ti znaš da je on proveren lopov. Kao što je gospodin Ružić bio sada pre par mjeseci je bio kod Kneževića ovog iz Batajnice, bio na rođendanu. Pazi, ministar ide kod dokazanog lopova na rođendan, a ne gleda šta se dešava u prosveti gdje je on ministar. On je ministar prosvete. Njemu se je klinac od 13 godina ubio 8 djece, 9. Onaj drugi s 21 godinu, aj taj nema veze sa školom. Ovaj u 13 godina je ubio 8, 9 djece. Pa ti ako si pravi ministar, ne možeš se ti družiti sa svakim. Kaže privatno, nema privatno. S kim se Dačić družio? Sa Radulovićem. Šta je rekao građanima Stare Pazove, Srbije? Pa ja ne znam ko je Radulović. Ministar u to vreme policije. Ali nema tona taj snimak. Molim? Taj snimak nema tona. Ne znam ja da li ima tona. Nema tona. Ne znam. Ne znamo mi šta su pričali. Ne znam ja da li ima tona, da li nema, nije bitno. Oni sedeli za istim stolom. Ti sediš sa čovekom, a ne znaš ko je, a ti ministar policije. Zna on bolje nego svi. Zna on bolje nego svi. Nije on sedeo na Terazijama u bašti, nego je sedeo tamo u nekoj kafani, u nekom ćošku i ugovarali, slušaj, sa tim bananama dolazi to i to. Dolazi to i to. Raduloviću, gdje sam tu ja? Oni su svuda. Nije samo ovo na lokalu, pazuj, svuda je. Tako je u Inđiji, tako je u Novom Sadu, tako je u Mitrovici. Ko je još Džokejo dobar prijatelj? Načelnik SUP-a iz Mitrovice. I on mu je dobar prijatelj. Znamo mi svi šta on radi. I pre vlasti, misliš, ili... I pre vlasti i sada. Znamo mi šta načelnik SUP-a i Mitrovice radi. I to mi znamo. Znamo mi sve. Samo što mi nemamo vlast. Cijela vlast je korumpirana. Cijela, počev od našeg dragog predsjednika... Šta on ne zna, ko je Jovanjica?
On brani, kaže, pa šta nije to strašno, tona i 200 kila, šta je, to nije strašno. To jedno selo potroši za 8 dana, jel? Da. Jebeš to. Ko što je Sosi, Lali rekli, ej, pa Sosa sa celim selom, au, Bečkerek pa jako veliko selo, jel? Da. Razumem? A taj Đokić je vama reći, pa mene bre voli narod. Ma koga voli narod? Koga, pa bira me narod. A koga voli narod? Pa nije narod njega ni biro. Nijednog gradonačelnika nije narod biro. To se nekad biralo. Stranka bira svoje predstavnike. Ovdje je stranka bila dovedena malo, mislim sad ću to da se vratim na to. Ja nisam znao ni da postoji stranka Srpskog jedinstva, ni da je ona osnovana, niti je to mene interesovalo. Jer ja sam bio u SPO-u, među prvima kod Vuka Draškovića. Taj čovjek me izvozao kao majmuna, dobro, nije to strašno, znači glup sam, izvozao me i ajde, ja sam oprostio. Poslije toga sam bio u stranci Srpskog jedinstva kao pukovnik Srpske dobrovoljačke garde, morao sam da budem i taj čovjek je, nažalost, ubijen, ubila ga država Srbija, mislim na Arkana, jel? Da. Taj čovjek me nikad izneverio nije, nek mu je laka crna zemlja, ja ću o njemu uvijek pričati najbolje, iako znam šta je sve radio u životu, ali on je za mene, jel pazite, to nikad ja ne mogu zaboraviti, čovjek sa 7 dece, ostavlja 7 dece, ide na ratište. Ide na ratište. Tamo se puca. Tamo se ne zna odakle će doći metak. Još pogotovo 21. vek, snajper je čuda ovo ono, on je, kao koliko znate, ranjen u ruku. Jel mogu taj metak koji mu je polomio prst, kaži prst, jel mogu taj metak ga pogodi u čelo? Mogu je. Znači, niko nije njemu rekao, gospodine Ražnatoviću, vi ćete se vratiti živi iz Erduta, vi ćete se vratiti živi iz Bjeline, vi ćete vratiti se živi iz Zvornika, niko njemu to nije potpisivo. Ili iz njegove Dalmacije bio je i u Obrovcu i Benkovcu i šta ja znam, 93. godine, ono kad je pala Maslenica, i da ne priča mnogo o ratištu, ali Željko će uvek za mene biti heroj, bez obzira šta je radio u inostranstvu. Ovdje ja ne znam da je ikad odgovarao, jeste jednom imao neku pucnjavu i šta ja znam, to je mladost, nije ni bitno. On će za mene biti heroj, jer on je ostavio 7 dece i otišao da ratuje. I tu je završena priča. Znači, on mene nije razočarao, ja sam promenuo 2 stranke. Do tada. Retko kad ja odem na centar Pazove, nemam ja više s kim da se družim. Svi ti moje godište polako, unazad 10 godina, već i nema nigde. Ili su pomrli, ili se povukli. S kime da sedim? Da sedim sa decom, par moga sina, moje čerke, da ja s njima. Šta ja s njima da pričam? O čemu ja s njima da pričam? Jedno vreme malo se negdje kartao, međutim nema više ni kartanja, nema više druženja starijih ljudi. Ja sam jednostavno, nisam se povlačio, ali sam odlazio levo, desno i sada ja idem u Nove Karlovce, držim tamo neke svinje, šta ti ja znam, golubario, živina, drži, ne daj. Međutim, odem i na centar. Što mi najteže pada, narod ćuti. Narod ćuti. Halo, narod ćuti. I zaokružuje. Žena iz SUP-a Stare Pazove meni kaže, neću da imenujem ženu, radi svoj posao pošteno, čika Mile, ovo je strašno. Pa ja kažem, zašto ne preduzmete nešto? Kome? Kako da preduzem, Mile? Ti znaš šta se sve radi kod nas u miliciji. Evo ja s ovog mesta tvrdim, i ja znam, 4 milicionera u Staroj Pazovi daju pare pod kamatu. 4 milicionera su zelenaše u Staroj Pazovi. To zna cijela policija. To zna cijela policija. Do juče, komandir milicije, gospodin Kostić, koji je posle otišao u Inđiju, pa iz Inđije sad u Mitrovicu, čovjek je svaki dan pijan, on je bio komandir milicije.
On se napije u privatnoj kafani, sede pored njega dva milicionera, jedan je sa Kosova, koji nije imao leba dede, pomagale ga kolege. Eno, dve kuće imao u Golubinci, imao je tri, jednu je prodao ciganima. A to ciganima. Ozelenašenje tog ili? Ozelenašenje. Je to raširena pojava? Da, da. Ali baš policajci? Vidi nešo. Policajci u uniformama. Policajci, vidi nešo. Zelenaši. Oni daju pare pod kamatu i onda posle kad ne daš, oni imaju svoje vojnike i stiska i ove. I ja sam već u ove 15. put da pričam, niko nikad neće to izgleda preduzeti. 10 momaka i Stare Pazove se obesilo zbog pritiska zelenaša. Evo, pre godinu dana se obesio doktora Vidakovića, najboljeg lekara, kažu Leskovčani. Mi si više nemamo doktore. Otišle Dekleve. Nikola Dekleva i njegova sestra su iz Leskovca. Otac im je bio lekar. Najbolji Nikola Dekleva je najpoznatiji bio hirurg za Zemunskoj bolnici. Njegova sestra je radila valdan radiologiji, ne znam gdje je radila, nije bitno. E, tako smo mi, kad je doktor Vidaković se penzionisao i kad je, nažalost, umro, izgubili jako velikog stručnjaka. Njegov unuk, od njegove ćerke, sin se obesio zbog pritiska zelenaša. Zbog pritiska zelenaša. Obesio se Rašić mali, obesio se Krstić, obesio se Pega, obesio se Barmin. 10 ljudi iz opštine Stara Pazova, mladi momaka, se obesilo zbog zelenaša. Ja imam to jedno fino komšiju, gospodina Kiću, za koga sam ja rekao da je zelenaš. On je prošao pre 2 mjeseca, ja sam skretao desno tu prvu ulicu i on ide sa pijace, on i žena. Nije smeo uoči da im pogleda, sam stavio i propustio i da prođu preko pešačkog prelaza, on se ja prešao kolima. On je sagao glavu kao konj. Cela Pazova zna da je on zelenaš i da dovodi koje kakve kurtone da vrše pritisak. Takav je Vrbajac. Vrbajac je upropastio par ljudi ovdje u Pazovi. Jedan ozbiljen čovjek, Vlada Klinka. On njega iz kafane napije se i zove ga. Alo, Đukelo matora, deder pod hitno mi donesi pare da ti ne jebe mater. A dao mu je 1000 evra na zajam. 5-6 godina Vlada Klinka je Vrbajcu vraćao pare. Možda i to ne bi bilo strašno da taj isti Vrbajac, i on je tu moj komšija, da taj isti Vrbajac nije pio na crtu kod tu nekog Pere Smuđe. I danas nije platio, zašto je bio pijan, sutra nije platio, on pio stvari svaki dan. I ostane mu 700 evra dužan. Ni do današnjeg dana nije mu vratio. Ja pitam Peru, reko, Pero, je li ti Vrbajac plaća kamatu? Kažeš, Kamile, bit ću sretan da mi vrati. I ja njemu kažem, komšija, aj ti meni reci, pošto si ti reketaš i kamataš, ti si ovde, daješ pare pod kamatu, hoćeš Peri dati kamatu? Ej, komšija, to je nešto drugo. Kako je nešto drugo? To je isti dug kao i ovo što ti daš. Ovaj tebi nije dao u parama, ali ti dao alkoholu. Jer ti si dnevno kod njega u kafani pio litru vinjaka. To mora neko platiti. Ajmo plati samo nabavnu cenu. Nemoj plaćati po kafanskoj. To je 350 evra. Daj mu ti 350 evra i daj mu kamatu na ti 350 evra. Aj, komšija, pusti to. To su Đukele. To su ljudi koji nemaju ovo. To su Đukele. Pa na kraju moj zet je zelenašeg otrali u smrt. Obesio se čovjek, uzeo je 4000 evra na zajam. Kada sam pokupio sve priznanice koje je uplatio tim njegovim koji su mu dali, on je vratio 30.000. Na kraju su mu poturili da im potpiše da im duguje još 40. I kad se on obesio, oni su, na konto ti 40.000
su oni stavili tabulaciju na stan. Oni su jednostavno došli da isele moju ćerku iz stana, e onda sam ja reagovao i onda smo počeli sa nekim sudskim sporovima, sa nekim bogovima, ono, da bi na kraju to završeno kako je završeno, ali zeta nema. On se obesio, najmlađe dete, ima četvoro dece, najmlađe dete imalo 5 godina. Milomir Pavlović, moj unuk, sad ima 16 godina. Znači, to je bilo pre 11. Pre 11. Znači, toliki je vršen pritisak da jedan roditelj, ne mogu ja da kažem, bez obzira što je on, nek mu je laka crna zemlja, ne mogu ja da kažem da je on dobar. Čim je on toliki kapital sjebo, to ne mogu da kažem da je dobar. Ali ne mogu da kažem da je loš, nikad on je udario moju ćerku, niti je on udario mog unuka, niti je on prema njima bio loš roditelj, to ne mogu da kažem. Žive u Novi Pazovi i onako nije bio neki, da je on bio pijanac, nije ni smeo da pije, bio je čiraš, kad se opio, onda 3 dana boluje. I sad zamisli takvog jednog čoveka, pa možda se kaže emotivac, pičkast jedan čovek, jel? On ide i veša se, a ostavlja dete, ajde, ovi su bili već malo stariji, ali taj najmlađi 5 godina. Kad ćeš ti dete voleti kad ga neš voleti od 5 godina? Najslađe, trči, priča, već si počeo s njim, 5 godina, to su, još ima 2 godine do škole, dok ne počne obaveze, to dete je bez bilo kakve obaveze, to dete je puno života, puno radosti, puno svega, i ti ostavljaš to dete. I još troje, stariji, veša se svesno i da bude zlo veće, on uzme olovku i papir na 2,5 strane, sve napiše, lepo napiše, moja problemi, moja golgota je krenula tada i tada kad sam pozajmio ti i ti toliko i toliko para. I sve opiše. I to je milicija našla. Dobro. Šta misli, šta su preduzeli? Šta misliš, šta su preduzeli? Plašim se da nisu ništa. Ništa, nemoj se plašiti ništa. I 8 puta ništa. Ništa. Koliko godina im je trebalo da dođu opet do ništa? 11 godina i ni dan danas ništa. Ja kad sam tužio, odem na sud kao svedok. Tužio sam ja u ime ćerke, jel? I odem ja na sud, ćerka je oštećena, advokat je tu i sad ja svedok ulazim. Krivično gonim te ljude. I recite mi, šta vi znate o ovom slučaju? Znam mnogo. Šta vas interesuje? Kaže, interesuje nas. Kakav je bio Saša Pavlović? Bože ti jebe majku, pitanje. Saša Pavlović pokojni. Obesio se. To je taj moj zet. Ona mene pita za njega. I onda ja kažem njoj, vidite gospođo, Saša Pavlović bio jedan idiot, jedan pijanac, jedno đubre, jedan hoštapler, koji je tuko ženu, tuko decu, a moja ćerka ovako gleda u mene. Šta ja pričam? Advokatica iz Novog Sada, žena gleda u mene, šta je čka mile prolupa? Ja sve najgore pričam o čoveku koji nikad nije pipno moje unuče, koji nije pipno moju... On je imao 1000 drugih mana, neradnik je bio, voleo kocku, ali, a ja sve najgore u njemu. Ona je, vidim, sretna, jaoj, ima osnova da odbije sve. I onda ja kažem njoj, gospođo, jeste vi sad zadovoljni? Kaže ona, ne razumem, zašto? Kako ne razumete? Pa vi ste školovana, pametna žena. Pa slušaj bre, pička ti materina. Ti mene ne pitaš ko je taj tvoj Luksemburac koji je kupio pola Rume. On ga je oterao u smrt. Ko je taj tvoj Luksemburac? A pitaš ko je ovaj koji se ubio? Pa šta tebe interese on? Mi smo došli da raspravljamo o ovima koji su ga oterali u smrt. Nemoj da se derete, ja ću vas uhapsiti. Tim rečima je okunen se u sve, sad je ona u penziji. Ma možda me uvatiš za kurac, ženo. Jebe se, meni što ti mene uhapsiti. Kako te nije sramota, pitaj, brate moj, za ove,
za tog Luksemburca iz ove koji su ga u smrt oterali. Ne, opet i tvrdim, i svaka radnja koja se desi u državi Srbiji, znači, mi sve to potiče od našeg rukovodstva, sve to potiče od predsjednika države, od javnih tužioca, to jest tužilaštva, od pravosuđa, od ministarstva raznoraznih, od raznoraznih ministara. Jer kakve mi ministre imamo? Imamo Vulina koji je 10 puta, 20 puta čovjek išao u Kanadu da od tetke donese pare i to je prošlo. Imamo Dačića koji je bio pored kofera zajedno sa zagrađaninom i ovaj je otišao mjesec dana u zatvor. I ono sad ima vilu u Beogradu od 1,5 milijuna, a ima platu 42.000. Bio je sa Radulović Mišom, brate moj, bananom ne zna ko je. Ne zna ko je. Imamo ministra Ružića kome se deca ubijaju. On ide kod Kneževića na rođendan. Halo Ružiću. I ko zna kakvi su sve. Imamo ministarku koja je lažno uverenje dala ovoj Marijana Rističevića ženi da je luda, da je oslobodi, mislim na gospođu Đukić Dejanović. To je, važno je da dođe u ministarstvo. Važno je da dođe u ministarstvo. Dojučerašnji ministar poljoprivrede nosio je kombinezon po Mitrovici, pozadi piše MZ-a. To je jedna firma koja se bavi otkupom sirovina. To je jedan mnogo jak čovjek u Mitrovici i on njega reklamira. On nije reklamirao ni jedno poljoprivredno gazdinstvo, nije reklamirao ni jedan preparat za seljake. Ne, on je, brate moj, reklamirao MZ-u. On je sada stručnjak za sport. Jel, više nije stručnjak za ovo, sad je stručnjak za sport. Pa idi, mi ćemo osvojiti sve svetske kupove, brate. Pa u sportu je bitno učestovati. U sportu na bilo kom takmičenju samo jedan može biti prvi. Samo jedan može biti drugi, samo jedan može biti treći. I uopšte nije bitno, nije sramota biti ni osmi. Učestvovao si. Treba učestvovati. Ne, mi na sva zvona, mi ovo, mi ono, dočekujemo, pa lepo je to, nema problema. Mi jesmo zemlja sportista, mi smo zdrava nacija, ali brate, nas uništava naša politika. A sve i ova četiri ili više policajaca koji su čuveni za naši, to je isto lako dokazati po imovini u odnosu na platu. A ko da dokaže? Pa ne, da ima... Pa čekaj, a ko da dokaže? Nema ko. Evo, zašto nema ko? Kad je došao Nikolić na vlast, je rekao poreklo imovine. Je rekao poreklo imovine. Tako je došao na vlast? Kad je došao na vlast 2012. Posle njega dolazi Vučić. Šta je reklo? Poreklo imovine. Da li je ikad izglasan taj zakon? Nije. Ni do danas nije izglasan. 11 godina su na vlasti, nije izglasan zakon o poreklu imovine. Da je izglasan zakon o poreklu imovine, prvo bi morali Đukeja da uhapse. Pa onda te milicajce koji dojuče su imali uniformu i čak su je kod kuće koristili, jer nisu, imali su stara neka odela, pa kod kuće su bili u uniformi. Sad oni teraju Mercedese. Sad oni, brate, prave kuće naopako. Razumem? Znači, zakon o poreklu imovine neće biti nikad izglasan zato što je cela vlada lopovska i što svi koji su ušli u vladu sa 3 dinara danas imaju 3 miliona. Karikiram, jel? Zato oni to ne smo da izglasaju. Mislim da će ovo gledalce posebno zanimati, ovo je sad malo fenomen da službena lica do te mere se bave. Vi svašta pamtite, držali ste čuveni restoran. Taj fenomen zelenašanja u Sremu uopšte, je li to bilo još 80-ih kad je ovo bilo najbogatija opština? Ne. 90-ih kad je bilo ludilo ili je to posle 2000? Kad je buknulo? To je buknulo 90-ih neke godine. Uh-huh. Vidi ovako. Ja nikada nisam imao mnogo para, a nikad nisam bio bez para. Ja sam znao da imam, brate moj, jako mnogo para, a znao sam da nemam dinara, ali sam ja uvek
pliva tu. Pravio sam koliko sam pravio. Nisam bio neki da sam čuvaran, ali nisam bio baš ni od onih da baca. I sad kad ja nemam para, ja znam kod koga mogu da odem. Ej, Pero, daj mi 1000 maraka, za par dana ti vraćam. Par dana možda bude 10, 15, 20 dana. Ili ti vraćam za 2 meseca. Znači, nikada, nikada nikom Mihajlu Ulemeku nije tražio kamatu. Nikada. Niti ja kad dođem do para i ona i traži, ja sam recimo jednog momenta bio prevaren za 87 konja koje sam dao Nikoli Jovičiću, biznismenu iz Hrvatske, Srbinu, 128.000 maraka u ono vreme. On je ošao u Hrvatsku, nikad mi nije platio. Ja sam od tih 128.000 ostao dužan ljudima neki 20 i nešto hiljada. Ti su ljudi, dok ja nisam stao na noge, mene čekali mjesec, dva, tri, zavisi kako ko. I ja sam vraćao kako sam šta naprije, ja sam vraćao. Nijedan taj čovjek meni nije rekao, ej, Kamile, kamata je 10%, kamata je 20%. Sada ti imaš ljude koji 10.000 dinara daju čovjeku i traže mu kamatu 20%. Ej, daću ti ja ovo na 15-20 dana, ali da mi vratiš 12. Sada niš, sada sve kroz kamatu. Tu od nekog slepca ja kupio motor i čuo jedan tamo u Sasama, ej, Kamile, čuj da imaš motor, imam. Pa li ga koristim? Ne koristim, kupio sam, et ne znam i zašto. Ej, ajde da mi ga daš, koliko ceniš, reko 100 evra. Ajde, kaže, da mi ga daš, da ti ga ja vratim za 2 meseca, ja ću ti dati 150 evra. A što ti meni da 150 evra? Što ti meni da 150 evra? Ti možeš meni da daš 100 evra, toliko ga ja cenim. Pa ne, da ne izgubiš, te ti dam kamatu. Alo? Pa nisam ja bankar. Meni je moj otac govorio, sine moj, samo kurac raste u tuđoj ruci, pare ne rastu u tuđoj ruci. Ti meni daješ pod kamatu i sad ti očekuješ od mene zaradu. Ne, brate, banka ima pravo. Banka je registrovana. I banka verovatno odvaja za državu, jel? Prvo zapošljava ljude i daje im plate. To prvo. Ti zavisi kolika je banka, ima 20, 30, 50 službenika. Ta ista banka mora svakom dati platu, mora dati socijalno, penzijono i šta ti ja znam. Na kraju, brate moj rođeni, mora i državi da odvoji to. I sad banka, šta ja znam, Inteza kaže 7%, Komercijalna kaže 9% i šta ti ja... Ali to je banka. A ko si ti, majku ti jebem, kome ti plaćaš da ti naplaćuješ 20%? Ko si ti, majku ti jebem? I na kraju šta radiš kad ti ne vrati, ti mu pošalješ svoje hoštaplere, svoje vojnike i oni ga nateraju, brate moj, da se ubije. Dok ne zaživi pravo suđe, pravo tužilaštvo, prava policija, nemamo mi šta da tražimo. Nemamo mi šta da tražimo. Mi sad dovodimo svaki dan pametnjakoviće da pričaju šta se ovo desilo. Ovo što se nama desilo, to je strašno. To je strašno. Ali to je bilo za očekivanje. Nema tu, tu se zna ko je krivac. Postoje 2 krivca. Postoji krivac taj klinac od 13 godina koji je ubio tu decu i postoji onaj majmun od 21 godinu koji je ubio tu decu. Tu, znači, krivca više nema drugo. Svi ostali su zakazali, počev od njihovih roditeljima, pa celo društvo. Celo društvo. Jer da je ta profesorica i ta direktorica škole, da je ona malo više gledala u školi i da je taj ministar Ružić obilazio te škole, pa video, to je jedna ugledna škola, koliko sam ja čuo, u Beogradu. Piše na njoj ogledna. Ogledna. Zamisli da se to... I najuglednija, šta ti onda... djeca poznatih ljudi, da idu uspešnih roditelja, privilegovanih. Kad se to desi u uglednoj školi, šta će se desiti u obližnim školama? Ne. Šta će se desiti u obližnim školama?
Ljudi, ja sam pre davni 20 godina u Indiji video policajca koji je sad u penziji, Marko neki, Marko niza čovjek, rastom, jako fini čovjek. Bio je tu problem na prvom semaforu u Indiji, tu je jedna velika škola i tu je problem kad idu đaci. Ja malo vidim Marka tu, kad god je dežuran, on tu, deca idu u školu, on tu stoji, zaustavlja saobraćaj. Ne znam, i posle ode. Ne znam u koje vreme, završava se peti čas, opet Marko dođe tu i opet on propušta tu decu, jer deca su deca. Deca su deca. Oni od 7 godina počinju da kreću u školu i počinju polako da zapošljavaju svoj mali, sitni mozak, počinju da ga zapošljavaju, da polako razmišljaju. Razumeš? I sad on u tom trčanju hoće se pokaže onaj klinac iz prvog razreda, drugog razreda će pokaže onoj njegovoj komšinici iz prvog kako on može da pretrči. Jel? Da. Deca su slona dokazivanju. Tako je. I Marko je tu da ih zaustavi. Ali Marko nije ulazio u dvorište. Tamo su učitelji. Na svakom odmoru se zna koji je profesor dežuran. Na svakom odmoru se zna, svi su u zbornici, ali profesor matematike je dole u dvorištu, ako bi deca se posvađala. Šta je bilo, Pero? Pa Mika me zafrkava. Ne, ajde, prekinte. I sve u redu. Jer mnogo je važno da ti presečeš nešto što je počelo. Ako ti pustiš da se to zalaufa, to je gotovo. Što ja nisam imao problema u kafani? Čim počne jedno drugo da gledaju mrko ili da dobacuju, šta je bilo? Ajde, rešimo. Šta je problem? Ajde, prekinte, kod mene ste u kafani. Ako ja pustim da se oni potuku, onda je to kasno. Onda počinje bacanje stolova, stolica. Znači, to je ona narodna. Bolje sprečiti nego lečiti. Mi ni ne lečimo, a ne da sprečimo. Mi sad hoćemo 1200 policajaca u dvorište. Šta će? Da, koje to? Šta će? Daj promeni, brate moj, zakon o deci, promeni zakon o školstvu. Ne može dete da ne bude kažnjeno. Malo za uvo, malo po guzici u ćošak. Ne, ko si ti da ti moje dete maltretiraš? Šta je upropastilo našu decu? Neće moje dete. Moje dete nije tako. Neće moje dete. Pa ja sam imao tu gde ti sediš. Sam imao rođaka i rođaku koji su došli da kažu kako im je sin u zatvoru. Šta je bilo? Pa kaže, uvatila milicija njega i druga, nosili travu. Kad ste kupili kozu? Kad nismo kupili. Ste kupili kravu? Kad nismo. Pa to je ona droga. Neće moj Saša. Kako neće? E, kad je to reklo, završili smo sve. Ne možeš ti dete sklono greškama. Zato što je dete. Zato što je dete. I sve do 18 godina, dok ne dobije ličnu kartu, on se kažnjava s nekim ukorima, nekim bogovima, ali se kažnjava. Ali se kažnjava. S decom se mora pričati. Deci se mora posvetiti pažnje. Pa neće ker koji ga raniš u kući, eno onaj moj kuvas u onome, neće onda me pogleda kad mu dam ako ga ne pomazim. Znači, s detetom moraš pričati. Ne, mi smo zapostavili sve zarad čega? Zarad para, zarad trčanja. Znaš, ako radi žena, mora, ako radi muž, mora da radi žena. Zašto mora? A zašto mora? Pa jebem ja svakog muškarca koji je zaposlen, ne može da izdržava ženu i jedno ili dvoje dece. Nemoj se onda ženiti. Nemoj se onda ženiti, eto sad je lepo i pomodarstvo biti peder, imaš sad i te njihove restorane i šta ja znam, brate, otidni u pozadinske radnike, primaj goste iz bašte i ne treba ti ni žena. Edi bre u Božiju materem, nas nema dovoljno, pa ne mora nas ni biti. Brate moj, ti deci moraš da posvetiš pažnju. Nemoj ti posle tražiš ko je kriv. Ko je kriv? Kasno je Ružić dao stavku. Kasno. Svi smo krivi. Ne samo Ružić, ne samo ta direktorica, ne samo ti roditelji su krivi.
Pazi, ako je tačno... Dva oca. Ako je tačno da je on vodio dete od 13 godina streljanu... Ali otac je bio počasni član te streljane. Jel? Počasni član i on je mogao da uvodi koga hoće, znači privilegovan čovjek. Pa dobro, ja sam bio počasni član tamo nekih kafana, gde su bile dobre pevačice, a nisam vodio ni sina ni ćerku. Ni sina ni ćerku nisam vodio. Šta ti u kafani? Šta ti u kafani u pičku tvoje matre sa 13 godina, 14? Ovo je vodi u streljanu. Ovo je vodi u streljanu. Ovaj drugi zna da je sin zaluđen za oružjem i za motorima i za tim. Ej, to je moj sin. Ja znam ljude koji se ponose što su im sinovi kriminalci, što su sinovi tetovirani. Ne. Halo? Ali automatsko oružje, da on zna da mu sin ima automatsko, on je pukovnik vojske, ovaj iz Mladenovca. Da. Sin mu ima automatsko oružje, sin mu ima mine, pa on to... Ali on se ponosi s tim. Da. Znam misli, njegov sin voli motore, njegov sin se slika tamo s nekim starletama i šta ti ja znam. I on, ko zna šta je kvrcno u glavi, njegov sin, pored tih starleta i pored takvoga života je sigurno i drogirao se. Sigurno, ovaj mali se nije drogirao, normalno, klinac, ali ovaj se sigurno drogirao, puk leku, nešto kvrcno u glavi, uvati i pobi 10 ljudi. I gde smo mi? Sad mi pričamo ko je kriv i sad mi, skupština sad zaseda. Šta će skupština? Šta će Ana Brnabić da, ona ima dece, jel da? Pa će ona da reši probleme. Ana Brnabić zna šta je dete. Ana Brnabić zna šta je dete. Bože, Bože, usvojila, jebem ti državu koja je dozvolila da usvoje dve žene, usvojili dete. Sutra će dva pedera usvojiti dete. Pa to nije sramota? Šta može to dete da bude kad ga dva pedera odranjuju? Samo peder. Jel? Ne može da bude ni na mamu metalostrugar, ni na tatu. Šta je tu Ana u tom celoj priči? Ona tata ili mama? Roditelj jedan, a ova druga je roditelj dva. Tako... Viš koliko sam ja glup, ja to ne znam. Znači imaš roditelj jedan i roditelj dva. Da. Aha. Nema više mama tata. A nema. Samo roditelj... Radojka, ti si roditelj dva. To. Ili bolje roditelj jedan više da odgovara. Više da odgovara. Više da... Da. Bile, a kako vam se čini, aj sad kao preduzeli su neke mere, to razoružavanje. Šta znači to? Vi imate iskustva i... Pa vidi da ti ja nešto kažem. Kako to ja ima smisla? Ja sam uvek imao oružje, nikad ga nisam mnogo voleo. Nikad ga nisam mnogo voleo. Kao nužno. Pogotovo kada sam posle rata kao pukovni Srpske dobrovoljačke garde ranio jednu ženu na jednoj svadbi. Ne smatram ja to mnogo mojom krivicom, jer ja sam imao pozlaćeni pištolj gde je dokazano da prilikom pozlate je došlo do nekog zastoja i ostao je metak koji je ranio tu ženu. Ja sam pre rata uvek imao pištolj bez dozvole, niko mi nije dao dozvolu, imao sam pištolj bez dozvole, nikad ga nisam javno pokazivao, ali sam ga držao. I nisam imao problem, hvala milom Bogu, da ga upotrebim. Došao je rat, kad sam otišao u Erdut, oružja koliko hoćeš. Ja sam za vreme rata punu kuću imao i puška mitraljeza i pušaka i bombi i svega. Čim je stao rat, nije meni trebao ni Vučić, ni Gašić, ni Đoka, ni Mika, nikako ministarstvo. Sve što nije imalo dozvolu i poluautomatske puške i automatske i mitraljezi, sve sam ja to pokupio i otišao, odneo oko Željka Ražnatovića Arkana. Kažu, šta to? To je tvoje, nije to moje. To meni ne treba. Rat je stao. Rat je stao. Neka sutra počne rat. Srbija će se za 24 minuta naoružati. Svi mi znamo gde su narodne odbrane, svi mi znamo gde su magacini oružja, oni koji su, ne ja, ja više nisam za rat, ali svi ti mladi znaju gde će se javiti u svoje jedinice i bit će naoružani za 24 minuta. Znači, narodu ne treba toliko oružja. Treba lovcima puške, da imaju delove, znači dvocevke, jednocevke i karabini,
I treba tako po nekom sportskom, za sportsko takmičenje čoveku, imaš ti ljudi koji volu da pucaju pa idu na takmičenja, jel beše ona Šekarić koja je bila poznata? Da, jasno, da. Eto, jel to nije bilo lepo, jedna žena je osvojila ko zna koliko titula u streljani. Ti imaš sve takvi... ostalo će policija i vojska. I normalno policija i vojska. Šta će narod oružje? Aj mi reci šta će. Napije se komšija, komšiji jebe mater, ovaj udvorište, bam i ubije ga. Šta će narod oružje? Ja sam pristalica da se oružje vrati. Nisam pristalica da se uzima čestitim ljudima. Ako je on imao 20 godina ili 30 oružje u svom vlasništvu i ti sad dolaziš, ne držiš ga kako treba i uzimaš. Nemoj. Nemoj. Ajde za to nedržanje kako treba, kazni ga s jednom opomenom ili s jednom novčanom kaznom od 10-20 hiljada dinara i daj mu rok da to obezbedi. I nikakav problem. To ti je kao kad te zaustavi milicioner, kaže gospodine, ne radi vam svetlo. Ne radi vam svetlo. Ti ga na licu mesta promeneš sijalicu i nastaviš dalje. Je li tako? E, tako i ovo. Imate rok 15 dana, mi ćemo za 15 dana poslati službeno lice da vidi da li ste osigurali ovo što je, da otklonite i završen posao. Imaš ti ljudi koji su nasledili od dede, babe, ne babe, nego od dede, od ujaka, od oca, od ovog onoga. On, njemu je drago to. Njemu je to drago. Nemoj ga odmah kažnjavati, nemoj mu odmah uzimati. Ali svo nelegalno pokupi, uzmi, pokažnjavaj. Ljudi drže automatske puške. A zolje? A nisu bili na ratištu, što je najgore. Evo da ti kažem za jednog velikog Srbina, Marijan Rističević. On je za vreme mobilizacije, pošto je on u jednoj sporednoj ulici koja izlazi u njive, ljudi dolaze, donose mu ovaj poziv njegovom ocu i majki. Nažalost, majka mu je umrla. Mislim da je otac živ. Donose mu poziv za mobilizaciju. On tutanju i legne u žito da se ne vidi nije kod kuće. Sada on priča o svojoj Bosni, sada on priča o Srbiji, sada on priča o ratu, o srbovanju, o srpstvu, metka ispalio nije. Ali zato pokro Bogu noge. Zato pokro Bogu noge, razume? Znači, jako mnogo ljudi ima oružje koji kad je trebalo nisu otišli ni do Šida. Jel od Šida dalje je bilo? Ni do Šida nisu došli. Ali on se hvali kako on ima karabin sa optikom, nekom ruskom strašom, pa se hvali kako ima pušku, ne znam ovu, ne znam onu. Pa čekaj, čemu to? Narodu ne treba oružje. Oružje, rekao sam ti kome treba, vojski i miliciji, treba lovcima i treba sportistima i tako po nekome. Znamo mi da, svi ko smo, šta smo i kako smo. Ovo sa što je mnogo, predato oružja, dobrim delom je predato zato što je ljudima dosadilo i plaćanje poreza. Velike i porezno oružje. Pa ljudi gledaju da se oslobode. Razumeš? Toga, sigurno. Velike i to je. I zato ovo je došlo kao olakšanje. Ovo je kao olakšanje. Ali, taman. Daj da ga predam u tri pičke matere, šta će mi. Razumeš? Jer opet i tvrdim, oružje narodu ne treba. Ne treba. Ja podržavam da se oružje pokupi nelegalno, a da se jako dobro proveri svi ovi koji imaju u legalnom, da se jako, jer vidjeti kaj, nisu to velike cene. Pištolj jedan običan košta 200-300 evra. Nisu to neke velike cene i šta ja znam, jebeš 200-300 evra, ali ti, kažem, ima dosta ti koji su, eto, vezani emotivno, ostalo od dede, ostalo od tate, ostalo od ovog, ostalo... Možda dobije za posjedovanje, ne za nošenje. Za posjedovanje, da. Posjedovanje u stanu, da. Obezbeđeno,
Sve tako kutija, odvojeno meci od... Tako. Vidi, za nošenje može da nosi službeno lice, policajac i inspektor. Vojno lice ne može da šeta. Nema razloga. Vojno da. Lice ne može da šeta po gradu sa oružjem. Tako. Može u uniformi, ali ne može da ima oprtače i oružje, ne može da šeta. Zemljan će ti to ostavi u kasarni ili ostavi kod kuće, pa idi nije. Ali zna se ko može javno da nosi, može da nosi policajac u uniformi i može da nosi ona inspektor, da ga stavi ispod sakova, ispod nekog džempera, košulje i šta ja znam, ne mora svako da vidi da se okreće ko je ovaj magarac da nosi pištolj, jel? Šta mi sad mene... Dobio sam dozvolu za nošenje, ja ga zakačim, idem u kafanu, ja sam sad neki šmeker, ulazim, ej, skoliko sam sad jak u pičku materu, 76 godina, duša mi u nosu, ali imam ovoga koji me pomaže 15 metaka unutri, ko je jači od mene? Pazi, pazi, čovjek kad malo popije, nije kao onaj kad je ušao trezan u kafanu, posle 4-5 pića nije isti. Pogotovo danas, droga, šta me gledaš mrko? Pištolj, bam. Svaki dan imamo pucanje. Zašto? Mislim da mi zakone imamo dobro, ali se ne primenjuju. Ne, ne. Stalno ima tih privilegovanih kumova, kumića, nečih koji mogu sebi da dozvole da... Toga će uvek biti. Toga će uvek biti. Ne može sad moj komšija ili moj rođak je otišao u policiju i ja bilo kako, ej, nisu me primili na tehničkom, daj vidi, sredi mi dom, nemaš problema mi. Ej, podnosio sam zahtev za pištolj, našao sam lep pištolj, daj vidi tamo. Ej, nema problema, daj mi samo podatke pa ću ti ja javiti. Šta ćeš da mi javiš? Ja sam prvi put kad sam podneo zahtev, bio tad Stevica Petrović, načelnik SUP-a, jedan, pa slobodno mogu da kažem, za mog života najpošteniji načelnik SUP-a. Najpošteniji komandir milicije Čekapaja Grozdanić u Staroj Pazovi, a najpošteniji načelnik SUP-a u Staroj Pazovi Stevica Petrović. Znači, i dan danas je živ, stariji od mene godinu dve dana. Znači, niko ne može da mu zameri, ni kao načelniku, ni kao radniku SUP-a, jer je bio fudbaler, pa su ga ubacili u SUP da radi, da nema obavez da može da trenira i šta ja znam. Nikada u životu, sad dve godine stariji od mene, znači 78 godina, nikada u životu nije zloupotrebio svoju funkciju. On je mene odbio za pištolj. Mi smo jako dobri i danas i pre smo bili. Ej, Brašo, ja kažem Stevice što, ej, Brašo, nemoj me pitati. On svima kaže Brašo. Brašo, nemoj me pitati, nis dobio i ćut, šta će ti? Šta će ti? Nis dobio i ćut. Da. A ne, čekaj, nije mi dao. Da. A zašto mi nije dao? Jeste saznali to li? Nije. Rekao mi on. Aha. On mene dobro poznaje. Zbog mladosti. I zna da sam jedna zagula. Aha. Prvo mi je rekao je Brašo, čuti, nis dobio je zdravo. Kad sam ja malo počeo, njemu bi dosad on kaj Brašo. Aj sedi malo da ja i ti popijem po jednu kafu. On recimo samo za vikende znao da se napije, inače nikad ga niko nije video u radno vreme, samo za vikende, ode u vikendici, tamo se napije i kaže, Brašo, ne sedam ja u kola, ja ospavam u vikendici, nema problema, nije bio pijanac, ali je voleo da se opusti čovek, jel? Vidi, kaže Brašo, što bi ja tebe slao u zatvor? Kako zatvor? Pa ti si toliki komad budale, da se ti napiti, držiš pištolj u kolima, i ti se potući kod baba Mare u lovcu ili kod ovoga na volanu i jebaću vam sad ja mater i ulećiš u kola uzeti pištolj i tamo nekog izrazinjavati ili do Bogu ubiti. I koji će tebi kurac pištolj? Ja posko razmislim, pa jebote Bogu, ovaj čovjek mene ceni. Ovaj čovjek mene ne... Ali ozbiljno ti kažem. Znači on je imao moza, šta će Milu ulemeku budali pištolj? E sad, to što sam ga ja imao bez dozvole, to je već nešto drugo. Jer ti čim njega bez dozvole uzmeš u ruku, izađeš na javno mesto, ti si i u ono vreme zaradio godinu dana zatvora. I u ono vreme, jel? A ne sada, sad je i dve, tri, pet, i šta ja znam. Tako da, Burazaru moj, pravi prijatelj, ti neće dati
Kao što detetu ne treba dati olovku ili šestar ili nešto, istaraće drugom detetu oko. Tako ne treba budali dati oružje. A mi imamo jako mnogo budala. Jako mnogo. Već, kažem ti, sada kad je prošlo to, taj rat i kad je prošlo to sve šta je prošlo, treba se osloboditi oružja i treba, brate, ostaviti da ljudi rade svoj posao. Prihvatam ovo i to je dobro. Da. I dok ne izbrojimo da li imamo više budala i ili oružja... Izvini, ja sam se povezao s jedne na drugu, ali nema veze. Mrtva trka. Ja sam svoje vremena u osnovnoj školi imao nastavnicu nemačkog jezika, gospođu Rup, švabica poreklom. Ona je govorila ovako: Mihajlo, čistim džumbre ispred svoje kuće, onda opomeni komšiju. Kada bi svako u svom mestu prozvo ljude koji rade to što rade, čine to što čine, sve bi bilo drugčije. Ali je došlo vreme da ljudi saginju glavu, što on kaže, da li treba da sagnemo glavu ili da dignemo. Ti meni pričaš o zelenašima i kako niko ništa nije preduzeo. Jel u Lazarevcu postoji udruženje... Policajce zelenaši. Da, jel u Lazarevcu postoji udruženje da. Protiv droge. Ko je njih podržao i pomogao sem sami njih? Niko. Nijedna vlast se nije oglasila i kazala: ovo je jako dobro što naši građani rade, što naši građani su javno napisali ko su dileri droge, ko su uživaoci droge, ko donosi drogu. Ja sam svojevremeno pričao, recimo, da je drogu u Staru Pazovu preko pokojnog Ratka doneo pokojni Bata Trlaja. Pokojni Bata Trlaja, kojeg sam ja lično znao, koji je to sa zemunskog asfalta, to je iz Bežanijskoga. Da, da. On nije mogao da se probije u Bežaniji i da se probije na Novom Beogradu i ne znam gde, ali je zato preko Ratka Debeloga doneo u Staru Pazovu i onda se tu pridružio i pokojni Boske i šta ja znam. Ja kad sam prvi put čuo Ratka, ja kao: Rale, što to tebi treba? Jesmo mi švercovali gorivo? To je bonove. Gorivo nismo, nego bonove. Kaže, jesmo. Jel držimo kafane? Jel se bakćemo s tim kurvama i tim hoštaplerima? Jel se bakćemo? Bakćemo. Uzmemo neki dinar. Šta će tebi droga, imaš dvoje dece? Nemoj se ti, Milen, sekirati. Neće moja deca. Moj Miloš je dobar čovek. Dobro dete. Šta se desilo? Ratko je umro mlad. Nije prošlo ni godinu dana. Njegov Miloš se predozirao. Prvo je Ratko poginula žena, jedna divna osoba. Ratko nije bio nikakav, ne znam Matijevića ni jednog da je dobar, on je čak izgleda rođak u ovom Matijeviću, jer isto i Šitski Banovaca kao su došli ranije. Znači, ne znam nijednog Matijevića pravoga, Ratko nije bio nikakav. Znači, jedna divna žena je poginula sa dvoje dece. Ratko umire zašto je bio truo, bio debela jedna krmača, bio truo. Neće, Mile moj. Posle godin dana Miloš se predozirao. Dete od 20 godina. Dete od 20 godina. Zašto? Što je Ratko prvi dono drogu i Boga odgore kaznio prvoga. Evo doće s tim, zato mu i došao. Nek me Bog oprosti, ali brate moj, kako je radio, tako je i prošao. Ne treba to. Ako ti srljaš u propast, nemoj, brate, povlačiti svoju decu za sobom. Nemoj. Kod mene kad dođe, sad su, hvala Bogu, unuci. Sad više deca su mi, ćerka 50 godina, sin 40 i nešto. Šta sad ja njima imam da pričam? Ali tu su, unuci su još uvek, što kažu, mogu i ovako i onako. I sad kad i dođe drugovi, moje prvo da pitam: ko je to? Ko si ti? A deda, šta te interesuje? Pa što te interesuje? Hoću da znam s kim se družiš. I sad ti meni kažeš da je on Jankovića Pere sin. A ja znam da je taj Janković Pera jedan hoštapler.
evo ti predispozicija da bude i njegov sin hohštapler. I neću da mi ga više dovedeš u kuću. Znači, hoću da znam prvo s kimi se unuci druže. Drugo, ja, evo, mali je 16 godina, ovaj stariji je 26. Ja kad njima kažem nešto, ja sam deda. Ja sam pradeda detetu koji ide u druge razredne škole. Ali ja kad njima nešto kažem, to je još uvijek zakon. Još uvijek oni poštuju dedu, ne zato što je deda pametan, školovan i ne znam šta, nego zato što ta vide da taj njihov deda vodi računa i o njima, i o sebi, i o on društvu. Ali što vredi ovi konji ostali? To ne... Pusti mila, mile priča. Pa pričam, mamu vam jebem, izvucite bar nešto od toga. Bićete 2 grama pametniji, majku vam jebem, da vam jebem. Nećete uzimati, samo 5 dana da premostim, daću ti 20% kamatu. 5 dana lezi i spavaj, kod će gledaj televiziju, imaš svoje novce. Ne, da premosti, on je uzeo pod kamatu ili da se drogira. Šta se drogiraš? Uzmi, sedi, dobro pojedi 0,5 kile jagnjetine i uzmi litru vina, litru kisele vode, to ti je 2 litre, što bi kazali braća, rvati te kućine, jel? Da. Napij se ko čovjek mater, ti jebem i sutra... Gledaj Skupštinu Srbije malo poluči. Gledaj malo cirkus, nije to Skupština Srbije, to je cirkus. Da. To je cirkus. To nije Skupština Srbije, to je najbolje, ja sam voleo cirkus. Bilo konja dresirani, bilo kerova, bilo one na trapezu, sve lepe žene, bog te jebo. A stvarno te koje vežbaju ovaj atletičarke, baš zbog ti vežbi i toga su lepo razvijene i sve. Ja kao klinac gledam, razumeš, sad ti cirkusa nema. Ova skupština lepša od svakog cirkusa. Tu ima cirkusa kog dibo. Još pogotovo kad dođu ministri. Kad Ana Brnabić dovede svoje ministre. Ma edi bre čoveče. Ja. Kućeš veću drugu. Tako je. I zabavu. Hvala ti Mile, ovaj razgovor ćemo svakako da nastavimo.